Smugglar dem? Smugglar dem? Canoes. Neko eko ima parlament, a neko cara. I carevo kronu, šta to za to ima mujo, naš mujo, i dalje ima svoju mujo. Burek pita, zeljanica, jagnjetina, ispunija, ne. Jo. Sinoa, dobro da si normalan, da si normalan bre, znaš koliko to boli bre. A boli? Jacksone? Morim ljubim. Možda izbacivanje, Ćomi? Ne znam. A? Nije, pa da mi. Ko će mi znati kada sve je moguće? Sve je moguće. Odiseja. Odiseja. Staza trnja ili staza orhideja. Odiseja. Odiseja. Pedeset posto honorara, da mi prikoćemo 1000 €. Pa dosta. Juruć? Da. Vidimo nogice hrtu. Ovo je lepe hrtuk nogice. Znaš šta ti je, nije tebi ništa s noktom, ću ti kažem šta je? Pa, koža sam. Koža preko nokta, to samo ovako kad ti je mokro, ovako na dole i iseckaš grickaricom i kraj. Pa ko je rekao da mi je nešto s noktom, Žin? Pa izgleda da je izdeformisano kad je suvo. O, lepo moje, Bože, vidi moje prste. Ovo mi je omiljeno. Ovo i ovo. Ovo mi je omiljeno. Ne možeš, moraš da se otočiš. Ha? Moraš da se otočiš za jedan. Iskreno. Navikli su ti više njih. Ajde, iskreno. Najiskrenije ono, tvoje. Ajde. Najmanje ovaj. Ovaj. Taj? Da. Mnogo je lijepo. Smanjno. Ovo je bezobrazan. Samo pravi problemi, tuče se. Naj, ne valjali. I udara u ivicu. Da. Samo nešto, izigrava nešto kire peke. S njim uvek problemi. Ovo. Ovo
je... ovo je... ego. Ne. Ovo je ponos Stefana Karića. Ovo mu je... muškost. Znači, najveći ti je ponos.